Pozdrav. Dobrodošla Daniela, E, nisi nam hvala. bila neko Da. vreme. Nisam. U paraleli smo imali još neki Zoom, baš petak u sedam. I onda mi je baš bilo žao što ne mogu da postignem. Kako ste? Evo, hvala. Dobro? Dobro. Super. Živimo, radimo. Pa da. Evo. Lijepo. Stiže nam Daniel, stiže Tamara, biće lepo društvo večeras. Super. Odlično. Mikrofon. Pozdrav. Pozdrav, Daniele. Dobar dan. Dobro veče svima. I dobro veče. Evo stiže i Milenko, njemu možemo reći dobro jutro. Ja. Pa ovde je već mrak. Da. Mi kod vas je jedan sat ranije. Da. Baš lepo. Nekome je vrućina. Jeste. Nekome je hladno. Jeste, vrućina, vala. Baš. Tako je. Fino. Tamara, vi možete da nastavite, nego to je prijatno videti. Odmah je i nama hladnije kad se ti hladiš. Dobro. Ja. Kolega Milenko, kako ide Kanada? Dobro, ne znam, zašto sam on mute. Ja. E pa, lepu temu imamo za večeras. Izvinjavam se, samo da pozdravim, nešto nisam mogao da unmutiram, što se kaže. Dobro je sve, hvala Bogu, hvala na pitanju. I kod nas stižu vrućine, samo toliko da vam kažem. Najavili su, bit će i do 40. Wow. Da. Jerusalim je posebni grad jer je na brdima. Tako da trenutno imamo 27 stepeni, ne možemo da se žalimo. Iako je recimo pored Mrtvog mora oko 37, pa vidite malo razliku. Dakle, klima je izvanredna. Leti zimi u proleće na jesen. Onaj ko se žali na izraelsku klimu, ne znam, nije ukapirao šta to znači obećana zemlja. Šalim se. A meni, taj ko se žali, njemu ni u raju ne bi bilo lepo. Tako tu je. Samo neki perfekcionisti mogu da budu nezadovoljni, koji misle da može biti bolje. Pa možete zamislite, od marta do oktobra nema ni jednog oblaka. Ni jednog oblaka. E sada, ujutru, u podne, naveče, a vetar duva onako polagano, neki povetarac, ne nešto veliko ili komplikovano ili opasno, tako da ukupno smo jako zadovoljni. I Lucifer je mislio da može da bude bolje ako on sedne. Tako je. Dakle, mi priča ovo Daniel, poštovanje, nismo se dugo videli svi, ja sam malo imao raznoraznih, što lega, kaže, obligacija. Ja. Meni je bilo, na primer, najlepše i to je mesto gde bi se lagano i preselio, a i gde bi voleo ponovo da odem, jeste Egipat i ta klima. Zato što tamo konstantno piručka vetar, vlažnost vazduha drugačija, temperatura vode i baš je onako... Kada sam prvi put otišao tada, sam i razumeo zašto oni nose one svoje odela, one galabije i ostalo. Tu vam je dovoljno donji veš, ta plahta i da zaštitite glavu. I mnogo je komfornije nego da odete kao Evropljanin, ovako, kragna, majica, dugmići i ostalo. Bude mnogo gore. Ja. Da, to su te kulturološke razlike, a i priroda je drugačija. Ali da kažem ovako, bez polemike, pošto jako cenim
muslimane, ima ih ovde puno sa kojima se družimo. Ako vi odete recimo u judejsku pustinju, što je vrlo blizu od nas, dakle, pustinja počinje na 10 km od Jerusalima, otprilike. Dakle, kada odete tamo, bilo bi vrlo neoprezno ako se vi u potpunosti ne zavijete, jer je sunce tako jako da ćete nastradati. Prema tome, znajući da, ako smem tako da kažem, islam potiče iz Saudijske Arabije, iz, kako bi ja to rekao, pustinskog konteksta, u neku ruku odeća muslimana u potpunosti odgovara uslovima u kojima je ta religija nastala. To je za mene kao neka vrsta, jer ja sam bio u ovoj, kako se zove, i još u većoj, kako se to kaže, pustinji u Jordanu, tamo gde se snimao film Lawrence of Arabia. Ako ste možda čuli za taj čuveni film, tamo je svugde pesak. Ja sam gledao ljude i ljude iz Kanade, svi umotani. Jer ako ne odeš umotan, ti si stvarno nastradao. E sada, ako vi posmatrate, to je, ja sam van teme, ali čisto da se vratim na klimu obećane zemlje, ja lično mislim da je vrlo teško primeniti odelo ili odeću jednog kraja i nametnuti to čitavom svetu. Jer ima svoje logike u kontekstu gde je to nastalo. A odite vi u Iglulik, jedno 2000 km severno od Toronta, i pokušajte da napravite takvu odeću tamo, pa to je gotovo, neću da kažem samoubistveno, ali totalno inadaptirano u životu koga oni vode. Oni jedva čekaju da vide sunce. Dok ima drugih mesta, kao što je recimo obećana zemlja, judejska pustinja ili Saudijska Arabija ili Jordan ili Egipat, gde jednostavno oni nikako ne žele da vidi sunce. Ok, ja sad završavam pošto smo svi već ovde. Dobro, ti si otpočeo jednu temu koja, i naglasio si adaptaciju na određene uslove koje nameće klima i priroda u kojoj mi živimo. A to je takođe i psihološka kategorija, adaptirati se na socijalnu sredinu, prirodnu sredinu, i to nam je i zadatak. Ako se ne adaptiramo, onda imaćemo velike probleme, a možda i ne preživeti, jer takva nam je priroda. E sada, kada mi u našim teološkim razgovorima i ovo što smo pričali o teritoriji ljubavi, tu naglašavamo tu socijalnu klimu, ljudski dodir, kontakte, društvo, i tu je pojedinac u zajednici u kojoj živi. I pričali smo o Božjim zapovestima kao univerzalnoj vrednosti kojom očuvavamo, čuvamo i prirodu i sebe i društvo u kome živimo, sa onim zapovestima koje su za međuljudske odnose. Ali pričali smo i o zapovestima koje se odnose na Boga. Pa evo i u ovom našem uvodnom delu već se Sava uključio sa tom idejom. Počeli smo i o perfekcionizmu i o tome da čovek ima želju da napreduje, i to je u redu i srećan je kada napreduje, ali kada pretera, kada njegova potreba da ima nešto i da ostvari i da bude, pređe granicu mogućeg, onda smo kazali tu se našao Lucifer koji je hteo ono što mu nije pripadalo. Pa u tom kontekstu sada mi se vraćamo onom realnom mogućem funkcionisanju. I evo, ja sam za početak samo htela da pokažem ovako. Imali smo jednu konferenciju koja se zvala
vaspitanje i altruizam. I to je bilo na Institutu za pedagoška istraživanja i bili su ljudi iz celog sveta koji su se bavili pitanjem moralnog razvoja i posebno te teme etičkih dilema, kada se može odstupiti od zakona. I naravno imamo dve krajnosti. Jedno, čovjek koji poštuje zakon, može, on poštuje zakon, ali zapravo radi najveće zlo. Kada to znamo šta se događalo i u vreme ratova i kako je neko bio nekome poslušan i poštovao je neka trenutna pravila, a u isto vreme naneo drugome zlo. I znamo ljude koji nisu poštovali pravila radi dobrobiti i sebe i nekog drugog. Znači, sada su to te etičke dileme i naravno ima mnogo teorijskih pristupa tome kako čovek može da bude, kako sve to savladati. Naprimjer, imamo teoriju da je altruizam, to je biti dobar prema drugome, nesebičan, da je to kao ja sam dobar na svoju štetu, a na dobrobit drugoga. I onda tu ide ili-ili, ili ću tebi, ili ću sebi. Ja se sećam jednog davno šefa koji je došao u konflikt sa mnom i to mi je bio prvi put da sam počela da razmišljam o tome. Kaže on meni, Zoro, ili ti ili ja, sad je bila dilema. Ja sam svoju knjigu spremila da se objavi i on je mislio da će ta moja knjiga nešto njega da ugrozi. I onda je on išao na to da mene spreči i mislio je ili ćeš ti pobediti ili ja. A on je svakako hteo da pobedi. I sada u tom konfliktu ja sam se pitala zar zaista ili on ili ja. Šta on gubi ako ja dobijem? I tu smo dilemu razrešili tako što sam ja ipak knjigu objavila, a on ništa nije izgubio. Ostao je glavni urednik i sve je to bilo, ali se plašio nečeg, se plašio ne znam čega. I sada, u ovoj knjizi ima samo jedan rad koji su radili Japanci i koji su došli do tog sedmog stadijuma. Znači, u tim stadijuma oni su kazali i zakon i etika. Znači, ove sve etičke dileme ne može protiv zakona, nego da se ispoštuje zakon i da se ostvari dobrobit. Znači, ne ili-ili, nego i-i. E sada tu mudrost da vidimo mi iz teološke perspektive kako ćemo rešiti etičke dileme koje su eto, i pitanje savesti, i pitanje zakona, i Boga, i spasenja. Sve to nije beznačajno i evo ja otvaram našu temu za diskusiju na kraju ove naše školske godine. Ko će prvi, ko je otvorio? Sava prvi. Savo, mikrofon uključi, slušamo te. Evo sad kad ste rekli kako ste vi napisali knjigu, pa on ništa nije izgubio, vi ste dobili, dobio on još jednu dobru koleginicu, nekog je nešto naučio, a možda se i on naučio nešto iz te knjige ili postideo. Ne znam zašto, ali evo došlo mi je, na primjer, Hristos je pisao po prašini. Nikog nije uvredio, morao je da napiše, a sve ih je opomenuo. Tako da, sa strane granice da mi ne povredimo nekoga, da mu kažemo nešto, jeste isto kao i kada bi prijatelju trebali da kažemo neku vest ili da saopštimo nešto što on ne bi baš tako lako svario, a da ne budemo mi neka treća strana koja se umešala, na primjer, u neki brak ili vezu koji ne funkcionišu, pa mi nešto saznamo, a sad to treba reći najboljem prijatelju. Da li ugroziti sve to, da li ugroziti sebe i to prijateljstvo, jer obično taj neki treći strada. Tako da granicu, kako ste naveli baš današnje predavanje sa tog etičkog dela, u teritoriji ljubavi nije samo da mi uzmemo jedni i druge da volimo i da napravimo, na primjer, sad sam teo baš da kažem da kada pričamo i radimo sa nekim i širimo tu ljubav, da ne samo voleti tog nekog na uštrb sebe, da bi on bio voljen i da bismo mi održali harmoniju.
to nije harmonija, Daniel će razumeti, jer i muzika i harmonija, to je jedna komponenta, jedan sklad, i crna bez bele dirke ne može. Jednostavno ne možemo svirati samo na belim ili samo na crnim, a moramo da imamo štimung tog istog klavira. I to su sve primese koje doprinose i ne trebamo baš da budemo kao Rahmanin da skačemo po klaviru, ali trebamo i malo da, što kaže, utišamo note dok deca spavaju, jer i to je iz ljubavi. I adaptacije. Hvala, Savo, fino. Daniele? Ja bih, pozivajući se na ono što si ti rekla o toj osobi koji je smatrao da će tvoje izdavanje knjige da njemu nanese štetu, ja bi iskoristio priliku da malo, kako da kažem, da objasnim, neću da objasnim, nego da preciziram da moralne ili etičke dileme ne postoje kada ljubav i sebičnost se nalaze u konfliktu, jer one su non stop u konfliktu. To nije etička dilema. Etička dilema je kada moramo izabrati između dva zla. Dakle, kada su obe varijante u neku ruku loše, i onda nam je potrebno malo vremena da porazmislimo, jer nam nije u potpunosti sve jasno koja je, da kažemo, manje više zadovoljavajuća, iako sama po sebi nije ono što bismo mi hteli da uradimo. Dakle, ja navodim kao primer, sećam se jedne osobe u Francuskoj koja je bila dobar muzičar, inače medicinska sestra, i ona je imala, ja ne znam kako se to kod nas kaže, ja ću da lupnem glupost, vanuterinsku trudnoću. Je to, kaže nešto kod nas. To je kada... Da, vanmaterična. Da, vanmaterična trudnoća. Ok, izvinjavam se. To dakle znači da se dete razvije van uterusa, van materice, i doktor je sve analizirao i rekao je, postoje dve varijante. Ili ćemo vas da sačuvamo, ili bebu. Jer ako se dete razvije van, onako kako smo sve ispitali sa svih mogućih strana, vi jednostavno nemate šanse da preživite. I sada, po mome, kada ja pogledam etičku dilemu, to je sada, postaviš pitanje, lično si jako protiv ubijanja deteta u utrobi matere. A u isto vreme moraš spasti život. I dakle, bilo koju varijantu da uzmeš, ti si u krizi, što bismo mi rekli. Za mene je to dilema. Dilema je kada ni jedna opcija nije na nivou naših vrednosti na teritoriji ljubavi. Naprimer, klasični primer, Gestapo dođe kod tebe, a ti u podru imaš Jevreja. I onda ti postavi pitanje, da li imate nekog u vašoj kući? E sada, ako ti kažeš ne, ti si slagao. I u isto vreme, ako prođe Gestapo i vidi dole, tebe će odmah automatski ubiti. Ili ćeš jednostavno da kažeš da, e onda će njih da ubiju. Dakle, to su varijante, opcije u kojima nisi zadovoljan ni u jednoj situaciji. E tu je ono što je i sam Isus rekao, kako je bio prvi da se svi zakoni koji su zapisani u Bibliji ispoštuju, još uvek je rekao da postoji kriterijum u takvim etičkim dilemama, a kriterijum je da je čovek vrednije od svake zapovesti. Drugim rečima, ja se u potpunosti slažem, nisam čitao tu knjigu o vaspitanju i altruizmu, a mislim da je altruizam rešenje. I iz te perspektive, čak i čovek kada mora da izabere
manje zlo, i to je jako glupo rečeno kad kažemo manje zlo, jer zlo po suštini je zlo. Sad ne možeš to da kažeš manje ili već. Možeš zato što ima veće posljedice, to je svima nama jednostavno. Ali zlo nije o nešto što je prihvatljivo na teritoriji ljubavi, u našem srcu. E, u takvoj situaciji jedina mogućnost je da iz božanske perspektive posmatramo stvari i izaberemo ono što je neophodno izabrati da bi se sačuvala vrednost, dostojanstvo i tako dalje osobe koja je stvorena po Božjem obličju. Dobro. Ti si govorio o konfliktu dvostrukog izbora između dve negativne, dvostruko odbijanje, ali moraš jedno izabrati, to jeste najteži konflikt. Sergej, ti si uključio mikrofon. Izvoli. Nadovezu bi se na ono što je rekao Daniel. Dakle, vi ste postavili pitanje o etičkim principima u vaspitanju. Ovo čemu sad govorimo jeste zapravo situaciona etika. Dakle, šta bismo u određenoj situaciji izabrali kao, jeli, manje zlo u odnosu na neko drugo koje je veće, jer kako ste rekli, donosi na veće posljedice, dakle negativne posljedice. Međutim, ono o čemu mi zapravo razgovaramo sve vreme ovde, jesu ono što bi bili principi, dakle, principi dugotrajne ideje, ideje koje opstaju, koje pobeđuju vreme, koji bi to principi bili unutar čoveka i onog što mi nazivamo hrišćanstvo. Naime, u čemu bi ja smo razgovarali više puta o tome i pisao sam o tome, dakle, šta bi bila to definicija hrišćanskog vaspitanja uopšte, ili hrišćanske pedagogije, a to je ravnoteža između etičkog i kognitivnog, odnosno naučenog, odnosno akademskog. Jeli, s tim što ta etika opet nije neakademska, jeli, nego je prosto bazirana na biblijskim principima, ono što nazivamo hrišćanskom etikom, dakle, krovnim elementima te etike. To je ono po čemu se hrišćanske pedagogije uopšte razlikuju od druge pedagogije. To ne znači da pedagogija u sebi nema taj element etike, već to znači da u praksi današnja didaktika, zapravo da budemo sad još precizniji, u savremenom obrazovanju sve manje daje mesta temi etike. Naprimer, možete naći tekstove da se filozofija gubi interesovanje u srednjim školama. U Francuskoj, recimo, filozofija, predmet filozofije u školama u velikoj krizi. Odgovor je, menja se nekim drugim, a možda malo konkretnim disciplinama, odnosno naukama. Međutim, shvatamo da ukoliko nemamo, recimo, u školama filozofiju, ukoliko u hrišćanskim školama nemamo filozofiju, mi nemamo postavljene rudamente za razumevanje one etike iz koje proizhodi hrišćanska etika, od kojih principi su i nenasilje, odnosno altruizam, a ono što bismo rekli za teritoriju ljubavi na kojima se to dešava, to je ono o čemu smo govorili više puta, to je teritorija od ljubavi prema Bogu do ljubavi prema neprijatelju. Da to je da te potpune naše socijalne okoline, naše socijalne stvarnosti u kojima se događa drugi i sa kojim mi jesmo u kontaktu svaki dan, dakle, ceo život. I ne smemo zaboraviti nikad kao hrišćani da upravo taj kontakt, ta vrsta kontakta između ostalog je i ono što je činilo eklisiju prvih vekova. To je zajednica ljudi koji grade jedno novo telo, kome je glava Hrista. Dakle, nema hrišćanstva bez zajednice, a te zajednice nema bez ne samo razumevanja drugog u veri, već i ljubavi prema drugom koje zapoveste vere. Dakle, na toj teritoriji ljubavi, jeli, od ka nama se događa zapravo ta hrišćanska pedagogija, hrišćanska etika i na kraju ciljevi upravo pastoralnog savjetovanja. A to je kako zajedno sa jednom osobom doći do razrešenja određenog problema koji dalje vodi promeni života, promeni životnih ciljeva i na kraju smo se. Hvala, Sergej. Ti si ključne reči koje bih ja izvodila jesu ti principi.
Naglasio si i pedagoški principi, principi koji nadilaze vreme, koji uvek traju i oni su neka vrsta, što kažeš, krovnog, tog bitnog što nas usmerava i u vaspitanju i u obrazovanju. I tačno je da se svi ovi duhovni predmeti koji su i filozofija i etika i logika sve manje, ne samo u Francuskoj nego i kod nas u školama srednjim uče. I to jeste problem jer tu deca ne mogu kognitivno da razumeju ono što jeste suština, ali to nije presudno. I bez obrazovanja ima neka istraživanja pokazuju da su deca vrlo, vrlo i empatična i sklona kad pređu onu prvu fazu egocentričnosti, ta njihova dobrota je prirodno data. I samo kad bismo zadržali tu lepotu detinjstva u sebi i dobrotu. I bez obrazovanja imamo ljude koji nisu obrazovani i koji ne znaju to pojmovno da objasne i teorije u nijednu od njih, ali znaju da se ponašaju i znaju šta da učine kada se nalaze u nekom konfliktu. Da, upravo je to problem. Izvinjavam se. Slobodno, Sergej. Evo, samo jedna rečenica, izvinjavam se, Danila. Dakle, vi ste upravo naveli neke situacije, dakle, meni se čini da iz domena hrišćanske etike uopšte, mnoga pitanja zapravo ne postoje, mnoge dileme ne postoje. Mi ponekad volimo tako da postavljamo određena pitanja teorijske prirode. Pa sad, šta bi bilo kad bi bilo? Međutim, u onom generalnom smislu mi vrlo dobro znamo, i o tome smo upravo razgovarali na ovom mestu, između ostalog, to je bio jedan od razgovora koji me je i usmerio ka pisanju rada za zbornik, a to je koliko zapravo mi zaista znamo da grešimo, kada grešimo i koliko vidimo da drugi greše po našim standardima, ukoliko oni greše. Dakle, mnoge dileme su prosto lažne. Mnoge dileme postoje kao način da o sebi nešto kažemo, a da pritom se nosit ćemo zbog toga mnogo loše. Međutim, mi u suštini znamo razliku između dobra i zla, a kroz otkrivenje ili evanđelsku nauku mi možemo o nekim stvarima poprilično detaljno da govorimo. Prema tome, mnoge dileme ne postoje tamo gde je dobro, a gde je zlo, poprilično se vidi, uglavnom, kada govorimo o etičkim nekim tačkama po kojima se krećemo, i uglavnom nismo u pitanju da li je nešto dobro ukoliko to dobro nije. Nekako imamo već diferenciran taj radar, jeli, moralni u sebi, koji nam kaže možda mi odgovara da pogrešim, možda ću naći opravdanje za tu grešku, ali nisam u dilemi, nemam dilemu. U sebi sam miran, znajući da grešim ili ne grešim. Prema tome, često je to malo i proizvod neke naše volje, ne zbilja pitanje. Da. E, dobro. Ja sam videla Danijelu da si uključivala 2-3 puta mikrofon i zvali da ti ne pogleda misla. Uvek nestrpljiva, izvinjavam se. Zanimljivo jako svi govorite zaista, kao i svaki put, verovatno. Asocirala me ovo na dve kratke priče. Kraća i malo da to žali. Trudit ću se da budem koncizna. Pričat ću malo iz ugla vajšnavizma. Dakle, idemo malo na još jedan drugi teren. Pa da čujete kako tamo se percepiraju pravila i propisi koji su važni. Čuli ste verovatno za bramane, sveštenike. Oni bi bili najuzvišenija, najprosvećenija lica, ajde da kažemo, u društvu. I smarta bramane su oni bramane koji se strogo drže svih propisanih pravila i propisa i njima su pravila i propisi sve na svetu. Zamislite sada jednog takvog bramanu i učenika. Nalaze se na obali reke. Oni su oboje u odvojenom redu života, svaki za sebe. Jedan je onako na početku, pa je učenik, pa nema nikakvog kontakta sa ženama, a ova je već u odvojenom skroz redu života, nikad se neće venčati, to je za njega prevaziđeno. Reka je nabujala, to je u Indiji često. Tu je jedna siromašna, ali mlada žena sa puno nekog tereta i moraju svi da pređu njih troje preko. I šta se dešava? Stariji bramana uzima ženu, što ne bi nikad smeo. Po pravilima ne bi nikad smeo.
prenese je preko, zahvalio joj se i rastanu se. I pita ga njegov učenik, pa ja ne razumijem kako si smeo ovo da uradiš. On kaže, a što, šta je problem? Pa kako si smeo, to je žena, pa mi nemamo nikakve, mi ne smemo da ih pogledamo, ne smemo da im se javimo, kamo li da ih prenosimo preko reke. On kaže, vidiš, dragi moj, ja sam nju preneo i već sam to zaboravio, a ti još uvijek o njoj razmišljaš. U tome je razlika. Ovaj, pravila samo da bi se slijedila, bez te neke, svi ste se, ja mislim, toga dotakli, tog dubokog unutrašnjeg razumijevanja i ljubavi i potrebe da se čovjek približi tome, da to nije samo spolja, nego da je prirodno, nemaju puno efekta, bojim se. Druga priča i završavam. Ako iko od vas čitao Bhagavad Gitu, ovaj, ona se ispričala, jel? I tako nastala božanska pesma, samo zato što je jedan veliki, tada kažu najveći ratnik, među svima, usred bojnog polja, doživeo krah. Sa druge strane, bio je u situaciji koju nam je Daniel opisivao. Video je svoje neke učitelje, rođake, radilo se o bratoubilačkom ratu. I on kao kšatrija ratnik, on je odložio luk i strelu i rekao, ja ovo ne mogu. Ja ako sad krenem, ovo je sad rat, gotovo je, samo što nisu zasvirale jel, trube i bitka će početi, prsa u prsa, ali ja ću poubijati te ljude, a tamo su meni dragi ljudi, ja to ne mogu. I onda njemu Krišna, sad da ne idemo u detalje, objašnjava čitavu filozofiju, ti nisi ovo telo, ti si duhovna duša. Karma je takva da ko treba taj će da umre u ovom ratu, a tvoja dužnost je kšatrija je da se boriš i provodi ga kroz čitavu filozofiju od početka do kraja. Tako da, eto, to su te moje dve priče, ako su bile zanimljive, drago. Hvala, Daniela. Daniele? Evo, slobodno. Slobodan, pusti Slobodan. Slobodane, i ti si, izvoli. Pa ima, Bora Čorba je napisao tu pesmu pravila, da bi nas udavio. to je Bora Čorba napisao i pevao i tako. Pa mislim da je ovdje isto jedno pitanje, pošto ovo vreme koje živimo nije vreme nekih ideologija, nego da kažem tog ogoljenog pragmatizma. E kako sada u tom ogoljenom pragmatizmu pronaći teritoriju ljubavi? I nisu sva, da kažemo, pitanja, da kažem, biti ili ne biti između dva zla, nego uopšte kako ući u jednu konkurenciju mišljenja, poslovnih odluka, jer se ta borba i na sitno i na malo toliko je postala, da kažem, naporna, gdje nema ljubavi, gdje jednostavno ljudi su spremni za sitno da vas ponište. Tako da, uopšte kako tu pričati o etici, moralu i kako tu pronaći u ogoljenom pragmatizmu, kako pronaći teritoriju ljubavi. Eto, to vidim. Pa evo tu u sebi samome, kako si ti već i pisao u prošlom tekstu, znači teritorija ljubavi tu u nama, a onda se postepeno širi. Evo ja bih htjela, Milenko se uključivao dva puta, pa da nam ne prođe ovih 5 minuta, da te ne čujemo. Hvala lepo. Ja bih se samo vratio na ilustraciju koju je Daniel upotrebio o toj gospođi u Francuskoj, i toj problematici, u toj situaciji, da li učiniti abortus i ubiti nerođeno dete ili sačuvati majci život. Moja supruga dok je radila u Chicagu kao direktor odeljenja za pastoralnu brigu u 6 bolnica, bila je deo etičkog odbora za ta pitanja. I sad, pošto je Amita sistem u Chicagu sastavljen od više denominacija, dominantne su katolička i adventistička, imamo tamo nekoliko svojih bolnica, naravno i katolički etičari koji su izuzetni, možda čak i najbolji etičari na svetu, su učestvovali i bilo je pitanje da li će nerođeno dete ubiti, učiniti abortus ili dozvoliti da umru i majka i dete, s tim što je majka već imala 2 dece. Znači ovdje je još teža situacija, ostavljate siročić. I ideja koju je katolički etičar izneo bila je ova: još uvijek su 2 smrti bolje nego 1 ubistvo.
zašto je on to kazao? Zato što je to njihova teologija. I mi moramo uvek razumeti da etički postupci su određeni našom teologijom, onim što verujemo, onim što držimo kao vrednosti i tako dalje i tako dalje. Naravno, ne ulazim sada u istorijat zločina počinjenih u ime hrišćanstva od katoličke crkve ili drugih denominacija, uopšte ne ulazim u to. Samo želim da kažem da naše etičke odluke i dileme su određene našom teologijom, odnosno pogledom na svet, pogledom na Boga i tako dalje i tako dalje. I kada dođemo do pitanja, recimo ono isto tako što je Daniel postavio, imaš Jevreje u podrumu, da li ćeš slagati ili ćeš ih spasti njihov život. Lično za mene, koliko god da su laž i ne ubi u istom paketu zapovesti, život je još uvek mnogo vrednija, veća vrednost od toga kazati istinu, sačuvati njihov život, odnosno laž i sačuvati život. Znate što hoću da kažem. Tako da, jeste situacijona etika, ume da bude veoma teška i tako dalje. Međutim, ako postavimo po meni ispravne vrednosti, a sam Isus je išao i polazi od toga, od vrednosti života. I on kaže, na primjer, u Jovanu 15, dobro sam tačno stih koji je, kaže, od ove ljubavi veće nema, da ko dušu svoju položi za prijatelje svoje. Definitivno, ako nam je polazište ljubav, i kad govorimo o hrišćanskoj etici, ona bi trebala uvek da je polazište, onda bismo, mislim, imali mnogo lakše momente u tim situacijama kada zaista moramo da donesemo teške odluke. Hvala Milenko, sviđa mi se jako to što si kazao da je teologija to učenje ili filozofija života i ono u što verujemo ključno u određivanju svega ostalog. To je neposredno što nas usmerava. Pa ja bih voljela i Tamara da se uključiš malo, da kažeš da nam ne pobegne vreme i posle Danijele ti ideš. Pa meni je najupečatljivije to što ste vi na početku pomenuli, to ili ti ili ja. Taj jedan osjećaj ugroženosti zbog tuđeg uspeha koji je nažalost u ovom našem društvu toliko prisutan. I nešto što ja ovih dana jako često slušam na raznim medijima je kako smo se našli u ovakvom društvu gde je ovoliko sve loše i kako smo došli do tolike te negativne selekcije. Upravo zbog tog osjećaja ugroženosti i forsiranja tih koji su lošiji da bismo mi ispali bolji. Dok ono kako ja razumem Božji zakon i uopšte ideale hrišćanske i ono temelje te na kojima je Bog stvarao svet, to je da svima bude dobro. Znači ne samo meni, ne ja ili ti, nego ako tebi nije dobro, ne može da bude ni meni dobro. I nekako mislim da dok mi ne dođemo do tog, do te neke svesti, da neće moći da bude bolje nego što nam je sad. Jer ovo što smo mi uvek doživljavali kao kako je ovde loše, te negativna selekcija, te šta ja znam. Sad vidimo u celom svetu jednu takvu situaciju, jako čudnu i jako zabrinjavajuću, gde se pitamo ko nas vodi, gde nas vodi, gde će se sve ovo završiti, baš zbog tih nekih, te neke nenormalne sebičnosti, bestidne sebičnosti, gde neko spreman tuđi živote da žrtvuje zbog neke zarade ili ne znam. Da. Svojih interesa. Dobro, hvala Tamara. Daniele? Ima manje od minuta, a ja obično... No. minut. Da kažem ovako, sa svim se slažem što je rekao Sergej, ali bih samo napomenuo da moja etika nije situaciona etika. Jer onda bi ispalo, ja ne prihvatam lično, najvjerojatno ćemo nastaviti u sljedećoj sekvenciji, ja ne prihvatam ideju da kontekst odlučuje. Ja prihvatam ideju da čovjek odlučuje.